is this? Boom. Devo dire il suo. My definition of a boombastic jazz style. State volevo. Ciao. Ciao, sono Puttetti, sto che ci voglio una mazzata per il conferenza. Stivo. C'è che voglio dare alle vipa, cosa c'è te žele. Jo, izvini, potpuno sam poludeo, sreo sam jednog idiota, pa mi pao mrak noći. Šta treba? Pa rekao si u dva, jel? E, vidi, ovo je malo iskracovano, znaš, pa sam pomisla... Ne, nema problema, ajde ti se raskomoti, sad će kafice i to. Što beš ovaj dogovor? Požurite. Molim? Če! Ništa. Zdravo! Ko je? Jebote, Luna! Luna! Ej, Luna! DJ Brzi. Ako su vam pokvarene roletne, ako ne možete da spavate, ako volite glasnu muziku, slušajte grupu Luna, Distorzija i Vatrene lopte. A stvar se zove Hodam sad kao zombi. Jo, imaš radio u kolima? A? Jo. Dođi. E, čekaj, leko da čekaj. Žuri, bre! Evo ga, sad ćemo da ga... Ha? Glasnije! Do daske! Hodam sad kao zombi, kroz noć. Ja, ovo mi je prvi put. Evo, evo. Slušaj, za ovaj intervju večera sve u redu. Ali mala Didi će da vodi, pošto ja ne radim intervjue. Neću. Molim te, pa ne radim ja intervjue, nemoj. Nemoj da me ne... A nemoj ti mene! A nemoj da vam sve! Rezervirajte sadašnjost za bolju budućnost. Glasajte za konzervativnu partiju i potem na raspod. Kom ste studiju radili ovo? Opasno svi, opasno. Ti stvarno živiš sva u laživa? Ne razumem. Pa kažeš, živim sva u laživa? Pa ne kažem, nego pevam. A pevaš? A zašto pevaš? Kako? Mislim, u životu zašto pevaš? Jer da bi se obogatila, postala slavna. I... Pa mislim, i sam... Sam znaš da i bogati i slavni ljudi da su izolovani od svega. Mhm. Šta je znam, oni onako brzo utripuju da su bogovi, onda je već kasno za njih. Pa nemoj. Da. Ja imam svoju garažu, imam svoju muziku i meni je okej. A ti živiš rock'n'roll život? Ja ne znam šta je to rock'n'roll život. Alo? Alo, dečko, si normalan? Najvažnije je, bre, da ti ljudi dođu na svirku. Eto. Pa onda možda čuju neku tvoju stvar, pa se prepoznaju u njoj. Eto. Ma svi smo mi iz iste ulice, jedina to mi razlika što se ja popnem gore i sviram, oni su dole i u najboljem slučaju pevaju sam. Da, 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 samo što se kod tebe na koncertu to malo pobeša, pa se oni popnu gore, pa tebe svuku dole. Pa čekaj, to mi jeste stvar, što ljudi više ne dolaze na svirke radi svirke, nego da bi isprobali svoju municiju i novo naoružanje. Udaraju se ko cepanice, ko balvani se pokreću, ništa ne vide, ne čuju, ne osjećaju. Mislim, ja ću vjerojatno zbog toga sve manje pevati sa njima. Da, vidiš, samo što to mene zvuči kao klasična rock'n'roll priča, to dok imaš svoju publiku, onda je sve u redu, e kad publike više nema, onda se beži negde, recimo u London, da se sluša pravi rock'n'roll. Tako? Čekaj, šta ti misliš da si ti užasno hrabar ako ostaneš ovde? Nemoj se ljutiš. Ja mislim da je pitanje da poznaješ ljude oko sebe. Mhm.
Pa ja sam poznavala te ljude. Ja znam da oni nisu bili takvi. Kao što su sad, oni to ne zaslužuju. Ja o svojim ljudima ne želim da izgubim nikakvu iluziju. A ja ako izgubim, ja neću moći ni da radim, ni da živim, ni da postojim. Pitanje je ko je hrabriji. Da li ja koja hoću da odem da bi sačuvala tu iluziju ili ti koji hoćeš da ostaneš, a unapred gubiš svoju borbu, a ona je jedino što ti preostaje. Reči su zajebana stvar. A da mi zajebamo ovaj intervju i dodamo na piće? Ne, ovo je crni bombarder. A sad ću vas malo zabavljati DJ Fleka. Nemam pojma, kaže ti. E, šte? Pa ne može ovde, čoveč, ajmo na to. Čekaj, prenecite. Znaš šta, nema pipanja, nema vatanja, nema gljenja. Dobro, čao. Uola! E, stani! Šta? Pa čekaj, bre. Pa nema gljenja, nema pipanja, nema vatanja, šta hoće? Aaaa, vataj me! Pa kako ću ti? Tuci dole! Pičku mate! Ja... Mogla je da nas nema. A ti nećeš da se pipkamo. Ima poginemo, a nismo ni probali. Ozmi da ti kažem. Zato ću ajde, palim iz ovog grada. Pali ti odavde, što pre, hajde. Hajde, brzo. Hajde, hajde, hajde. Ja sam jedan od oni koji su ljubavi puni i srce na dlanu nosem. A kad me neko ogrebe, po njemu kažem, nema veze. Se samo se, ma nema veze. Se samo se. La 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 la. La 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 la. Ako jednoga dana dospem među one što na uglovima ulica prose, pružit ću ruku i smerno ću reći, nema veze. Dosta, prekiniti, dosta! Šta se majmunišate vas dvoje ovdje? Daj lične karte. Uo, se svršao je. Kriš? Uuu, a tek ja. Vidi. No. Jebem li, stani! Stani, jebem vam, sunce vam jebem! Ja sam jedan od oni koji će vam reći o gratu. Prvi me ti da pute. Je, pa s tobom uvek ovako. Kriš! Ma nema veze, se samo se, ma nema veze, se samo se. Aj, palim. Šta ti je, bre? Šta paničeš? Uu, što turbo je. A? Ajde, nemoj si cava. Dečko! Dva piva ovde. Pod hitno. I da bude malo tišina u kafani. Imam vrlo važan razgovor. Te kugle da se ne čuju.
Šta ti je? Sad ćuti. Ako budeš tela mi pomažeš, nemoj da me držiš za ruke, nego udri, ali jasno? Sedi. Dobro večer. Dobro večer. Je li ova stolica slobodna? Svakako. Nije. Jeste ili nije? Ajmo. Sedi. Gospođice, da li vas ovaj dečko dira? Vama kaže. Puši ga, bre. Pa zašto ti ovo malo ne prevaspitaš? Ne, ne, mi prijatelj. Ne! Pa možda bi meni išlo da pokušam, a? Dečko, samo bez pipanja. Da mi odigramo partiju bilijara, pa ko pobedi neka prevaspitava, može. Odlično. Turbo, a? Šta ti? Šta je ovo? Ha? Šta je ovo? Vokve. Znam da je vokve, nisam debilna. Zašto je uključeno snimanje? Stari. Hteo si ovo da snimaš. Skote! Slušaj, ti ja, ni ovde, ni sada, ni u drugom životu, nikad! Što si joj rekla? E, Luna! E, tak ti! E, Luna, čekaj! Je. Pusti me! Stani, pusti bre, me, šutno ćeš u glavu, beš! Šta ćeš da ti s prema, bre, čekaj! Čekaj, majstor, nemoj da vodi, stani, stani! Čekaj! Ti jao! Pusti! Jao, stani napoj, ja! Ja! Uf, je! A šta me ti gledaš koji pičko motir, a? Jeli bre? Udalo prvi skandal! Udalo prvi skandal! Udalo prvi skandal! Čuti bre! Udalo prvi skandal! Čuti bre! Udalo prvi skandal! Pronađi i uništi! Ajde! Udalo prvi skandal! Pronađi i uništi! Pronađi i uništi! Pronađi i uništi! Pronađi i uništi! Pošto je ovo tajni sastanak, ja ću biti otvoren. Mi smo u situaciji, nismo još, ali kao da jesmo. Zato, ako bilo šta od ovde procuri u javnost,
Mi gubimo na izborima. Ali, gospodine predsjedniče, mi glad prema informacijama dobijamo izbor. Savjetniče, vi ste ovdje da mozgate, a ja sam ovdje da mislim. Pa jel morate da jedete taj burek baš sada? Ne može to da sačeka. Pa ohladit će mi se. Ove, skokni kupi meni pola kilograma smesa. Beševiću, sve mora da bude pod kontrolom, apsolutnom kontrolom. Vi ste mi za to odgovorni. Novine, radio, televizija, sve ima da začuti do izbora. Posle izbora vidjet ćemo. Znači, nema skandala, nema afera, ništa. Vi ste mi odgovorni, Beševiću, za to. Sastanak je završen. Sinoć sam se jako uplašio. Hodao sam malo gradom i žašće sam se usrao. Ne zato što su pucali na mene iz čista mira, što su htjeli da me biju. Što su svi ludi, agresivni, željni krvi, ubijanje. Ja sam se na to već navikao. Uplašio sam se da ću morati da začutim. Da ću doći ovdje i neću znati šta da kažem. Ti i ja. Jesmo agresivni, primitivni, ludi, glupi. Ali sam siguran da nismo od uvek takvi bili. To je nemoguće. Neko nam je to smislio. Podvalio nam je. Tako mu odgovara da bi to iskoristio. Potrebna mu je horda agresivnih ludaka, ne samo zato što je sa njima lakše, nego da bi ova nekolicina još uvek sposobna da misli morala da začuti. Začuti od straha. Crni bombarder večeras ekskluzivno emituje radiodramu Pljuni predsjednika. U glavnim ulogama smo svi. Ti koji si čutao progovori, ti koji želiš da rokaš, koji si agresivan, rokaj u njega, samo nemoj da ćutiš. Kad začutiš, znaj da si izgubio i da si umro. Telefon 347-677. Čekam te. Ovo je Crni bombarder. Bum 92. Idete direktno u program. Neko je držao prst na brojčaniku kao da je to okidač. Da li se ja to varam ili je to moj prijatelj Šmajser? Halo. Slušaj, Peder, večera ću da te ubijem. Treba da pucaš u predsjednika, promašio si temu, idiote. Zašto? Pa ja njega gotivim. Kakav kretan. A tebe ću tek sad slatko da ubijem, moj kulići. Pa možeš ti meni, znaš šta, pucaj sebi u glavu. Idemo dalje, halo. Slušaj, dečko. Hoću da ti kažem da je Bogdan Marković prljava fašistička svinja. Dobro, ovo nije bilo loše za početak, idemo dalje. Alo. Sva opozicija je gomila drogirani baraba koje treba pozatvarati, a tebe treba streljati. Sve ti je ovo bilo žestoko sem ovog zadnjeg, jer da nije mene ne bi smio ni to da kažeš kretenu. Idemo dalje. Bum 92. Evo idite direktno u program. Alo. Ćao broj 1. Mua. Hvala, služim narodu. Izvoli pljuni ga i zapjevaj. Alo, e, čao, Uška je ovdje. Gledam bre ove silne plakate i pitam se s kim je on to imao seksualni odnos kad se tako repo razmnožio. Da, izgleda naš dragi predsjednik iskoristio fotokopir aparat kao seks mašinu, sve što je ljudsko, nije mi strano. Idemo dalje. Alo. Ej, crni, Baki ovdje. Ti si genije, samo tako. Aj, čao. Hoćeš da ga pljuneš? Nećeš, nemaš hrabrosti. Kad skupiš, ti se javi. Jao, ljudi, večeras držim ciglu na gasu. Ako me ne uhapse, ništa nisam uradio. Alo. Ma ko je tebe, majmune, pustio sa lanca? On je bre gospodin. Kako se usuđuješ da ga vređaš? Ma ti uopšte znaš kakve on zasluge ima? Znam. Ono što je zaslužio, to će i dobiti. Idemo dalje. Alo. Alo! Brate! E! Ovde studio sa severa, tvoje kolege. Ovaj Kira 1, Kira 2 i Ćelije. Znaš šta, da ti kažem, mi volimo stadion. Volimo žene i volimo alkohol. I za nas ništa drugo ne postoji u životu, brate. Aha, to je super, a šta ćemo sa Boletom? Ma šta on sere? Razbit ćemo mu ceo danas tih njegovih smrdljivih perionica, brate. Ja sam s tobom toliko. E, a sad ćeš malo muzike da dobiješ. Muzike sa severa. Ovo je Bum 92.
vrlo zanimljivo, informativno, politički. Znači, njegove banke su stvari perionice novca. Dobro je, idemo dalje. Crni! E, bombaš ovde, slušaj! Imam jednu bombu za tebe. Ajde, baci je. Znaš ti, čoveče, ko finansira predsjedničke izbore? Ja, majke mi. Kako to? Pa evo ovako, ja kupim koku od poštenih ljudi za poštenu lovu i sve ono normalno, regularno, a oni mi zaplene tu gudro i tu istu gudro oni meni valjaju za duplo. Šta je, bre? Smiri se, ajde. Dosta. Slušaš? Ma da, i onda sa tom lovom reklamiraju onog majmuna tamo. Pa ja da ih finansiram, pička i materina, ba neću, bre. Uđi slobodno unutra, uđi. Nema telefonske govornice. Morao sam, ajde. Šta kažeš? Ma ne čujem te, čoveč. Ne znaš da voziš? Pa što taksiraš? Bombaš je bacio bombu i zapalio Dalija na pomolu, nova afera. Bombaš protiv dragog nam predsjednika Bogija. Sad ćemo čuti malo muzike. Šta je bilo? Dođi vamo, čekajte glavonja na dvojici. Aha. Pusti ga u program. Dobro večer, uredniče. Šta je bilo? Pa šta radiš to? Kakve su to gluposti? Nije normalan, majke. Praviš emisiju ono majmunu. E, baš si našao temu. On je nebitan. Ne razumijem kako predsjednik nebitan. Pa tako lepo, predsjednik dođe i prođe, a problemi ostaju. I to problemi mladih ljudi. E, ja to hoću u emisiji. Aha. Ne priču o bivšim policajcima koji su sad na vlasti. E, Glavonja, je znaš da si u programu? E, pa ovo je bilo stvarno najlepše pljuvanje večeras. I to izrečeno pravo iz usta mog glavnog urednika. Tima, turbo! Idemo dalje, ljudi, nastavite da ga pljujete, dajte mu ono... Vidi njega! Majstore, ubrzi vijuge! Alo! E, Baki, kuglica ovde. Slušaj, ja i moja ekipa, mi smo uz tebe. Nemo ništa da slušaš ove pičke. I ako te neko dira, nama da prijaviš, mi smo gore na automatima non-stop. Zapamtit ću to. Što mogu da uradim za tebe? Ma ništa, Baki, samo ti nastavi da karaš i njega i onu njegovu muriju. Da nam svima bude i dalje toplo oko srce. Daj ga. Alo. What the fuck is this? What the fuck is this? Boom. There this is all. My definition of a boom-bastic jazz style. Dobro, važno je da si ti sve shvatio. Alo? A da li si ti svestan da može da te nema? E pa žao mi je, Burazeru, nisam se ustrao, moj ubica je šmajser. Lesson 1. First, you grab the dick. Next, you gently lick it up and down. Then, insert it into the mouth. Take it slow. A pre toga... Lesson 2. Odaberite svoju aromu. Vanila, papaja. A, pametnjaković nam je blokirao vezu. Za vaše sese. Refleks. Šta je bilo? Izgleda neko ulazi u studio. Crni. E, ne prekidaj emisiju, jesi čuo? Upravo ne neko ušao u studio, slušat ćete frku apsolutno uživo. Daj mu ton do daske i beži!
Bum, 92. Dobro smo prošli. Sam si mi rekao da to fali emisiji, da hoćeš takve tipove direktno u program. Ne. Šta ne? Nisi ti mene razumeo. Čekaj, nemoj da me zezaš brdo. Neću se raspravljam s tobom. Idi negde mesec dana, odmori se, to je najpametnije. Šta ima da se odmaram? Pusti me čoveče da radim kako umem i znam. Hoćeš da radiš? Jeste, hoću da radim. Pa u zadnje dve emisije nisi doveo ni jednog sponzora. Sutra do 12, ako ne dovedeš novog sponzora, po našem pravilniku si pod suspenzijom, pa sad ti idi radi. Zdravo, Bešević. E, dečko. Izvolite. Hoćeš da mi daš ovu kasetu sa snimljenom emisijom? A ko ste vi? Ja sam viši inspektor Bešević. Aha, a šta će vam snimiti? A eto, treba mi. Evo vam kaseta. O, hvala. Dobro, jesmo bar sad slobodni? Naravno ste slobodni, pa vi ste mladi, slobodni ljudi, ovo je slobodna država. Ajde, mrš. Zdrav čovjek, a lud majke po kanari. Ko je lud? On. Čuti ti, šta ti znaš? E, crni, znaš koji sam u kasetu dao, ej? Alo, koje? Dečko. Koje si mu dao? Koje? Nove Butthole Surfers. E, ljudi, ajmo na žurku, je crni. Ajmo na žurku, čoveč. Crni. A, evo, idemo, samo moment. Ajde. Što bre, čuo sam na panduri, otkidaju na hardcore, trash, speed, heavy metal. Zašto opet Walkman? Kako da ti objasnim? Pazi, ja imam crne rupe u glavi. U sećanju. I u stvari ja se ne sećam ni jednog svog zezanja. Ne sećam se bolje polovine mog života. Razumeš?
I onda ja sve to moram da snimam na Walkman da bi ujutru, kad bi se probudio... E. Crne rupe u glavi, u sećanju. Ne sećam se bolje polovine svog života. Ne sećam se ni jedne noći, ni jednog svog zezanja, tako da sve moram da snimam na Walkman da bi ujutru kad bi se probudio mogao da... Zdravo. Zdravo, Flamingo. Izvini što kasni, dugo čekaš. Prolisto sam. Jebi ga, imao sam neku frku na radiju. Dipon. Jeli šta radiš ti tamo? Kenjaš tricli za siću lovu. Zamajavaš se s budala. Uvalit će te u neka govna. Danas ne smeš da pripadaš nikome. Koji će ti to moj? Jebi ga, volim radio. Volim ja radio. Uz radio se najbolje kare. Što se ne ugledaš na mene? Sad otvoram kuplera iza budžovara. Ono što si me pitao za onog sponzora, to mora malo sačeka. Ne on trenutno živu lovu. Jebe ga, vidiš koji je haos. Dobro, odjebo si. Snađi se, crni. I to se odmah snađi. Vremena se brzo menjaju. Ko se dočepa, dočepa se. Flamingo, odjebo si me. Nemoj da mi popuješ. Pička li ti materina, na meni si se obogatio. Šta je, a? Ko ti je prodao tu foru sa kuplerajima? Pa šema sa BMW-ima, šema sa benzinom, sa pljugama, sve ja. He. Jebi ga. Meni sad treba sponsor da me izbaci s posla, tebe boli uvu. Nije u redu, Flamingo. Majke mi. Ne, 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 ne.
da sviraš kod da nisi doručkova, čoveče. Na, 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 tebi, na, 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 razbi ga, hoću da leti. Si se kurac, uzmi metlu pa onda leti s njom, jevi ga. Pusti probu da odsvira do kraja, u pičku masterinu je. E, ništa nisam čula. Ajmo dalje. Prekini! Prekini! Prekini, čoveče, idemo ponovo, uđi na keca. Jao, zombi, šta drndaš to pojačalo? Šta ti je? Ako ne želiš da ga drkam, onda kupi novo! Molim? Sti normalan, čoveče, nemam leba da jedem ja da ti kupujem novo pojačalo! Tamo nemam... Moj da mi sliniš. Ako već uzimaš taj električni kurac u ruke, onda nauči s njime da se služiš. Kao ja. I budi muško. Aha, dobro. Hoćeš da skloniš tu gitaru? Vrlo rado. I šta sad? On će da me uči šta je to svirka. Ja sam ga dovela u bend. Naučila ga da drži gitaru. Hranim ga i sad mi traži lovu. Gde si, ej? No, nešta ti dam. Pusti me, idem da uzem utogu, sad ću da ga ubijem. Čekaj, bro, ne ubijaš zbog para, bro, nije lova toliko bitna. Kako nije bitna? Ma nije. Kako nije bitna? Ma nije, kad ti kažem. Čoveče, ti se zezaš, ja mislim ozbiljno. Ja mislim ozbiljno, šta će ti pare? Treba mi lova. Šta će ti lova? Da bi mogla da jedem, da bi mogla da sviram, da bi mogla da uzmem vizu, zato mi treba lova. Priča, bro. Čoveče, sve sam prodala, nemam više para. Ma daj, bre, ne mislim da stvarno da je sve u parama. Mislim. Stvarno mislim da je sve u parama. Stvarno mislim da je sve u parama. Čekaj. Evo ti pare. E bre. Sve je u tome da se čovjek opredeli šta hoće, šta neće. Bar ja tako mislim. Pare. Ovo sam teo ti dan. Zaboravila si sinoć. Pa ovo nije moje. Može da kaže da je probao sve, ko još može da kaže da nije potpuno sam. Može da kaže, mene ne zanima to. Ko još može da kaže, da je isti ko pre. Jer sada su tu, seks, droga, nasilje i strah. Ostali su. Seks, droga, nasilje i strah. Samo su tu. Seks, droga, nasilje i strah. Ostali su. Možeš da sanjaš da smo isti ko ti.
samo hoću da kažem, samo želim da znaš, neko misli na tebe, neko osjeća sve, jer sada su tu seks, droga, nasilje i strah. Ostali su seks, droga, nasilje i strah. Samo su tu seks, droga, nasilje i strah. Ostali su. Hoću da kažem, samo želim da znaš, neko misli na tebe, neko osjeća sve, jer sada su tu seks, droga, nasilje i strah. Ostali su seks, droga, nasilje i strah. Samo su tu seks, droga, nasilje i strah. Ostali su.